bok vidi kako ste mi, šta ima. Nego da odmah krenem sa temom, a današnja tema je tipovi učenika u školi. Znači, krećemo s prvim. To su štreberi. Postoje vrste štrebera koji samo bulje u ploču, sve već znaju, ali nikad ti ne daju da prepisuješ i kad dođu doma, onak stalno su na igricama, laptopu ili jednostavno igraju šah. Onda postoje onak druge vrste štrebera koji znači sve znaju, ali idu na neke sportove, gledaju neke filmove, onak imaju život. Daju ti da prepisuješ. Onda imamo drugu vrstu ljudi. To su pričalice. Znači oni čim uđu u razred ne zaustavljaju se. Pričaju, o moj Bože, kad mi profesori daju jedan, ne zaustavljaju se. Onda imamo treću vrstu učenika, a to su šutljivi. Oni otprilike ovako izgledaju u razredu. Da, otprilike tako. A kada ih profesor nešto pita, to otprilike izgleda ovako. Ne znam. Onda imamo četvrtu vrstu ljudi. Oni su slični trećoj vrsti ljudi. Znači oni otprilike također šute u razredu, ali oni imaju slušalice. I onda ako im profesor uzme slušalice, počnu crtati. Već smo došli do pete vrste ljudi, a to su buleri. Znači njima je jedini cilj uvrijediti nekoga i povrijediti mu osjećaje. Da. I dolazimo do šeste. Znači to su u stvari miljenici profesora. Da, znači oni ne trebaju ništa raditi na satu, pošto im dajem 5. Dobro, to je sve za danas. Vidimo se sljedeći put. Bok!